¿Qué onda mi gente? Bienvenidos, dobrodošli u novu epizodu Latino Vibe-a Top 3 canciones, odnosno pesme koje slušao ovih dana. I da ne držimo više i da budemo što bliže, ajde da pređemo stvar. Na mjestu broj 3 ove nedelje nalazi se pesma od Feida fit Maluma, Fresquerías. Los Parceros iz Medeljina su se konektovali u Majamiju kako bi stvorili ovaj novi hit. Pesma od samog starta ima taj zarazan ritam i još bolji genijalan lyrics, zato slušalice na uši da odmah čujemo ovu pesmu. Bebé, inquieta, conmigo tú rompiste la dieta, lo muestras y no lo pones en venta. Bebé, tú me buscabas cuando ganas tú tenías, prendíamos bastante haciendo frequerías. E sad, u delu pesme te kaže Baby, tu me buscabas cuando ganas tú tenías, con él pasabas la noche y yo te daba todo el día, prendíamos bastante haciendo fresquerías. E pa ovo fresquerías, ili ti po naški neke vrste osveženja, tipa sladoled ili neko hladno piće, stvar izbora, kako god. No, da bi vam to bolje dočarao, to haciendo fresquerías, gde ćeš bolje od vica ili ti pak neke realne situacije. Dakle, situacija je sljedeća, devojka sedi na klupi u parku i jede sladoled i prilazi jedan lik i kaže: "Ćao, sve ono što te pitam." Kaže ona: "Naravno." Kaže taj lik, kaže: "Ne znam baš, znam da ćeš me pogrešno shvatiti." I sad devojka onako kaže: neću, kaži, pitaj. "Smijem li jednom liznuti?" Kaže ona, "Evo, izvoli." Kaže taj lik: "Eto vidiš, pogrešno si shvatila." A sad mali fun fact, tematiko o Malumi malo ko ne zna, ali svi mi o Feidu ne znamo baš toliko. Međutim, on je jako poznat u tim krugovima latino kompozitora. On je već sarađivao sa Rayconom, sa Nicky Jamom, sa Sebastianom Yatrom i šta više, malo ko zna da je on jedan od tekstopisaca pesme Ginsa od J Balvina, jedan ultra giga mega poznati hit. Kucajte odmah na YouTube-u J Balvin Ginsa, vidjet ćete preko 800 miliona pregleda. Šta više, sa tom pesmom je Feid dobio glavnu nagradu od ESCAP-a kao kompozitor. Tako da, para haciendo fresquerías cada día, jer život je lep i valja se. Na mjestu broj 3 ove nedelje za sve nemire nene, pesma od Malume fit Feid, Fresquerías. Ajmo! Bebé, tú me buscabas cuando ganas tú tenías, prendíamos bastante haciendo frequerías. Na drugom mjestu ove nedelje nalazi se pesma od Jaya Corteza fit Wisin i Yandel i Imaginaste. Ništa slađe kad te devojka gleda i moliš Boga da misli isto što i ti. Nema ništa bolje nego kad preskočimo priču i kad se telepatski konektujemo, ono fazonu hoćemo kod mene u tebe. No ozbiljno, kad pređemo sa reči na dela, game winner. Ono u fazonu prešao si igricu. Premda žene su te koje vizualizuju stvari i mentalnim sinapsama se pale, mi su momci jednostavni, ono, daš nam pogled na dekolte, u nastavku pogled na grudi ili pak guzu i mi smo good to go. No sa seksi gatitama je malko drugačije, ako im nije upaljena mašta, prosto mi smo ti koji moramo da upalimo šibicu i da se stvori neka akcija na osnovu koje će biti reakcija. Ono fazom hemija, one on one, drop the mic, nema na čemu.
No ova pesmica je baš u tom vibe-u. Brat J muva seksi senjoritu i opasno gađa žicu. Pesma je prava kidalica, tipa dok sam bio na poslu i slušao ovu pesmu, ponašao sam se ko Pedro Capa na stolici. Ahora que estoy soltero, mamá, hago lo que quiero cuando quiero nada más. Humildemente tengo que decirte, no sabes de lo que te perdiste. Yo vivo gozando y tú estás triste, yo tiro el anzuelo. Iskreno se nadam da će se i vama svidjeti koliko i meni. Tako da, za sve one koje su nam pomutile razum, odnosno kojima smo mi pomutili razum, pesma od Jay Corteza, Visina i Andela, Imaginaste. Ajmo! Me mira como si supiera lo que hay en mi mente. Pasa más tiempo contigo. Cosas que nunca imaginaste. Eso se ve muy duro. Yo me imagino en lo oscuro contigo, en un perreo puro. Y tocarte en lugares que tú no me enseñaste. Na mjestu broj 1 ove nedelje nalazi se pesma od Pitbulla, Fit Nayo i Elmića, Me quedaré contigo. Zli jezici će vam reći kako ja malo po malo pa pričam o seksu ili aludiram na seks, međutim vi dobro znate da je to istina. No istinu na stranu, ovaj kanal propagira ljubav i ja uvek navijam za ljubav i jebi ga, od toga sam satkar. Ljubav u bilo kom obliku zapravo voli vizionare, oni koji bez straha gledaju u budućnost. Svi mi imamo određene strahove, međutim kada prevaziđemo naše strahove i budemo 2 cm iznad naših strahova i tada osjećamo tu neizvesnost, međutim umjesto da povučemo ručnu, mi idemo sa adrenalinom. Ljubav voli one kojima je nemoguće samo ono što još uvek nisu probali da urade. U ljubavi uspevaju samo oni koji su baš gladni, oni koji ne žele da rizikuju samo na kaščicu. Znaš ono tipa kada prokuvaš od sunca i sad imaš one koji bi samo da pokvase nožice, koji bi samo malo da pokvase nožice, to ne uspeva. Nego ulećeš, brate, ono. Ili tipa oni koji čekaju da se ljubav odnekud pojavi na vratima, pokuca na vrata, uđe u stan i ušuška se u krevet i tu i ostane. To ne biva, brate moj. I meni je jasno, u životu prosto ako se ne budemo u potpunosti predali onome što volimo, sad, bilo to ljubav, posao ili pa hobi, nije bitno, ne možemo da se pitamo ni zašto to što volimo nije u potpunosti naše i nije onako kako mi želimo da bude. Tako da za sve one koji u ljubavi idu all in i za one koji veruju u slatke igre ljubavi, na mjestu broj 1 ove nedelje nalazi se pesma od genijalnog i predobrog Pitbulla, Fit Nayo i Elmića, Me quedaré contigo. Ajmo! Por tu amor, thank you for staying loyal. Hasta la vida que yo vivo, para quedarme contigo. Volarás flechas a Cupido. I to je bilo to. Lajkujte ovaj klip ako vam se svidao, šerujte ovaj klip i zapratite me na Instagramu FikiJam, ja ti vratim follow, ja tu savez. I subscribe-te se, postanete deo Latino familije. Do sljedećeg viđenja, džuskajte, pevajte, fođajte se, budite srećni nasmeni, a tada, hasta pronto.